Veliki pozdrav gledacima moje arene, dobrodošli u još jednu epizodu u kojoj ovoga puta sa nama je jedna od naših najzgodnijih pevačica. A to nije slučajnost. Sa nama je Mija Borisavljević koja je ceo život u sportu i upravo idemo u njen fitness studio da čujemo njenu priču. Mija, pre svega veliko nam je zadovoljstvo što si pristala da budeš gost moje arene i što si nas pozvala ovde u Mija Body Center, jedan od čak 9 tvojih fitness centara. Jeste i hvala vam na interesovanju. Ono što bih prije svega rekla je da je ovdje prelepo i baš smo pričali, ovdje je neka prava ženska atmosfera, rekla si ti zaslužna za to. Pa ja sam želela stvarno da, bez obzira što su ove sprave zaista namenjene i muškaricama i ženama i pre svega su namenjene profesionalnim sportistima, znači ne samo ljudima koji su rekreativci, ja sam želela da moj fitness centar ima tu neku žensku toplinu kako bi se svaka žena osjećala kao kod svoje kuće. S druge strane, malo i sa te biznis tačke, žene su najveći potrošači, pa sam malo i tu gledala da zaista napravim taj neki ugođaj. Mi imamo i muških vežbača, međutim to je 10%, ali mogu da kažem da je to je Mija Body Space, bez obzira što smo mi ove zidove obojili u crno, pretežno pokupilo ženske fanove. Jeste, stvarno je prelepo, to sam i rekla. Rekla sam ti da ako budem htjela da treniram ponovo, da definitivno dolazim ovde, jer stvarno ste napravili sjajnu atmosferu. I hajde da krenemo od toga da je ovde sve unapređena tehnologija. Jeste, o tome se u stvari radi u celoj ovoj priči. Ovo su sprave iz teretane, znači koje postoje i u običnim teretanama, međutim smeštene su u kapsulu sa infrared i vakum sistemom. Sada da tu pričamo o traci i bicikli, međutim tu imamo i stepenice i ergometar i tako dalje. Bukvalno svaka sprava može biti smeštena u kapsulu sa infrared sistemom i vakumom, što znači da se u kapsuli nalazi oko 40-50 stepeni i to je automatski efekat jedne mini saune i taj vakum sistem dosta doprinosi napretku tog treninga gde vam to on sve vreme pruža otpor i vi bukvalno pod opterećenjem i pod pojačanom temperaturom, znači borite se bukvalno da se taj trening odradi što bolje i zbog toga se i dosta više kalorija gubi nego na običnim treninzima, čak do 1300, ali da se sada ne hvalimo samo sa tim kalorijama, ima tu mnogo drugih benefita ovog treninga, to je da se jako brzo stiče kondicija, da se vrši detoksikacija organizma, znači pojačano je znojenje, naravno i topljenje masti i onaj rezultat koji dođe na kraju, a to je da se jako brzo skidaju kilogram. Mi isto nije jedina stvar sa kojom možemo da se pohvalimo. Mogu da kažem da je krvna slika ljudi koji su trenirali posle toga bila fenomenalna. Znači ovo je i u zdravstvene svrhe i u vizuelne. Tako da ovo je neka tehnologija koja ja smatram da će sutra da zameni obične trake, bajseve, ne znam, ergometre, stepere i ne znam, ove druge nordiska i tako dalje. Jer potpuno je deprimirajuće sada stati na običnu traku bez ovih efekata i ne znam, trčati, raditi bilo šta pola sata, sat. Naravno, mi nismo protiv niti izbacujemo treninge snage. Mi čak ovde u fitnessu imamo i jedan deo teretane, znači gde možemo da radimo i snagu i smatramo da treba da se rade i kardio treninzi i treninzi snage. Ali kada pričamo o našim mašinama, one su pojačani kardio trening i nezamenljive su u tom smislu. E sad, ona koja je meni se najviše svidela je ono što odradi 20.000 trbušnjaka. E, to jeste, to već ne spada u trening. To je to meni vrlo crnogorska mašina. To legnemo i onda to je elektrostimulacija mišića koja duboko prodire, znači kroz tkivo do mišića i vrši takvu kontrakciju koju ne možemo izazvati slobodnim pokretom, recimo kada radimo trbušnjake, i onda ona ta kontrakcija i duže traje i jača i dublja i menja bukvalno 20.000 trbušnjaka, a može i čučnjeva ako radimo gluteus, tako da za ove Kim Kardashian fazon je odlična, a i vrši efekat lipolize, tako da i znači topi masti ujedno, tako da super je stvarno ta mašina, ali ja u nju favorizujem uz treninge obavezno, jer ništa ne može, mislim, da zameni trening, ni jedan tretman, ni jedan laser. Naravno, mi imamo i masaže na Madero Rolleru koje nam idu uz sve treninge i gledamo da objedinimo bukvalno sve ono što je što spada u jednu fizičku aktivnost, znači da bude i masaža i trening i
elektrostimulaciju. E sad, kako važiš za jednu od najzgodnijih žena na estradi, da čujemo kako ti vodiš računa o sebi. Taj epitet je stvarno poveć počeo da me opterećuje prilično u životu. I od kada sam se pojavila, nisam uopšte planirala da budem najizgodnija žena na estradi. Međutim, to jednom kad ti se prikači, to moraš da opravdavaš posle do kraja života. Tako da ste negde i vi novinari zaslužni što ja moram da brinem o sebi. Tako? Meni mnogo znači moj fitness, znači za održavanje izgleda. Pogotovo zato što ja nikada nisam imala dvoje dece, jel tako? Pa sada evo i sa dvoje dece mogu da održavam tu neku kilažu i liniju, ali mogu reći da sam sada zadovoljnija svojim izgledom nego pre. Posebno zbog tog nekog načina života koji mi pevači imamo, a to je dugo sedenje u kolima, obroci na pumpama i ne znam, po hotelima nekim, ne znam, neke gluposti razne, gde ja odradim jedan super detoks posle toga od ponedeljka do četvrtka ovde kod mene u fitnessu. Šta da podrazumeva? Pa to znači da odredim treninge na ovim mojim spravama, gde se dobro iznojim, gde unosim dosta tečnosti, gde odradim razne vežbice snage i gde se dobro izmasiram sa tim adero rollerima, pokrenem limfu, izbacujem toksine, to, o tome se radi i to je neki moj balans koji ja održavam između tog estradnog noćnog života i zdravog života. To je upravo ono što sam i htjela da ti pitam. Naporni su i nastupi i konstantni koncerti, a treba istrpeti od nekle motivaciju. Kako je ti nalaziš da posle svega toga je onako umorna i sa dvoje dece dođeš i da treniraš? Kad god sam bila umorna, trening me je oporavio. Znači, kada ste umorni i kada vam padne motivacija, najgore što možete da uradite je da ostanete u krevetu, da spustite roletnu i da upalite televizor ili gledate u telefon. Znači, to je onda sve jednako depresija. Sve suprotno, znači, samo bitan taj jedan moment, a to je taj kad ste ustali iz kreveta. Čim ste otvorili vrata, izašli napolje i kad osjetite taj vazduh, to znači vaš dan je počeo. Moj počinje tako sa ciljem što dolazim u fitness. Ja sad već moram i zbog posla, ali evo znaju i devojke koje rade kod mene. Ja sam možda i najredovniji od svih vežbača na treninzima. Kakva god da je situacija i u glavi, i psihička, i fizička, promjena je zagarantovana posle fizičke aktivnosti, posle treninga. Ja bukvalno imam energije, znači bukvalno da letim tog dana, inspiracija mi je mnogo veća, motivacija mi je veća i bolja sam i majka, bolja sam i u svakom segmentu svog života. E sad, ti si ceo život u sportu i o tome ćemo pričati, ali pre toga moram da ti pitam, a to verujem naše gledateljke da kako zanima, da li vodiš računa i o ishrani? Pa evo ja moram da kažem da pored svega toga u životu što sam ja sebi nametnula, to je da imam i dvoje dece i da imam dva posla i da imam te franšize, ja jedino sebi sam omogućila da ne moram da vodim računa o ishrani. I zaista nikad nisam bila ni na kakvim režimima, ni na kakvim paketima, detoksima, kesicama i ne znam, nekim injekcijama i kapsulama i tako dalje i tako dalje. Ja sam čak i protivnik takvih stvari. Međutim, lako je meni da budem protivnik takvih stvari kad ja nikada nisam morala da skinem 20-30 kilograma i sve što sam ja u životu morala je da održavam svoju kilažu. Znači, ja nikada nisam došla u situaciju da moram da krenem od te neke tačke krajnje. Međutim, imala sam i dve trudnoće gde sam znači ugojila po 10-12 kilograma, ali isto to polako vremenom, znači pustiš vreme i tako dalje, uz balansiranu ishranu i uz redovne treninge sve dođe na svoje. Ja sam neko ko zaista gleda da se ne odričem ničega, ali da ni u čemu ne preterujem. I mislim da je to ključ svega u životu, pa na kraju krajeva i ishrane i uopšte mislim da svako odricanje je samo trenutno, da ostajemo željni, mentalno nezadovoljni, da nam to se posle odražava na neke druge stvari u životu i ne treba biti alav, a ne treba ni sebe toliko kažnjavati. E sad, kao što sam rekla, od uvek si u sportu, hajde te vratimo u djetinjstvo, u tvoje Valjevo. Kako pamtiš svoje odrastanje? Koje su ti prve uspomene koje ti padaju na pamet kad ti ovako spomenem tvoj rodni grad?
Pa prvo mi padne sestra moja na pamet, pošto je to najviše me detinjstvo vezuje za nju i za to naše odrastanje. Onda naravno za školu, za moje drugove, prijatelje, drugarice, kojih i dan danas imam i sa kojima se i dan danas družim. I evo, ove godine nam je bila matura i svi smo se sastali i bukvalno je bilo kao da smo ono, u srednjoj školi, skoro, ne znam, svi su mi ostali eto, u tom dečijem fazonu i svi se eto, podjednako volimo, tako da definitivno za Valjevo me vezuje prijateljstvo, sestra i škola. A da li je tu bilo i malo sporta? Obično se svi klinci susreću sa loptom, da li fudbalskom, da li košarkaškom ili možda neki ples. Kako kreće tvoja sportska karijera, da kažem? Ja sam imala oca koji je bio profesionalni košarkaš i on je igrao u Metalcu 20 godina, znači profesionalnu košarku. I od kada znam za sebe, znam za loptu. Košarku, da. Jeste. E sada, Valjevo u tom periodu, znači mog odrastanja, nije nudilo deci neke posebne fizičke aktivnosti i neke velike izbore. Ono što sada naša deca mogu u Beogradu ili čak i u drugim gradovima. Ja sam imala opciju da treniram košarku ili odbojku. Mene to nije previše zanimalo. Ja jednostavno, bez obzira što je moj otac bio košarkaš i što ja znam sva pravila u košarci i što sam kratko trenirala košarku, ja sebe nisam videla kao košarkašicu. Ali sam uvek, moj taj neki osjećaj unutrašnji je bio da treba da se bavim fizičkom aktivnošću i ja sam tu nekako sebe tražila i najviše sam se pronašla u tome kako sam svakog dana posle škole krenula da trčim. I ima je tamo jedan kej pored reke Kolubare koji je, boga mi, poprilično dugačak, ima i sigurno jedno 7-8 kilometara kada se krene od početka pa do kraja, do Pećine, parka Pećine pa nazad. I ja sam potpuno nesvesno od toga da li ću ja da, moj cilj nije bio izgled, niti ja se bavim sportom, niti ne znam nija šta. To je bila neka moja potreba da posle škole sebi, ne znam, priuštim nekih svojih sat vremena zadovoljstva. I to je krenulo od neke tako 13. 14. godine. Sećam se odmah posle škole, obučem neku trenerku šuškavu koja ne propušta vazduh. Da li je to napolju 50 stepeni, da li je minus 50. Ja sam bukvalno svakodnevno bila pored keja, trčala, vraćam se, onda učenje i sve ostalo. Pokušavale su sa mnom drugarice da krenu i tako dalje. Uvek su, teško ispratiti. Niko nije mogao da me isprati i nisam uopšte voljela sa drugima da trčim. Znači, nije mi trebalo čak ni društvo, nije mi trebala ni neka dodatna motivacija. To je neki tvoj mir. To je bio neki moj mir i ja i dan danas obožavam da trčim. Što kaže moj Bojan muž, kaže nju da navijemo, ona trči do Niša. I odatle možda negde i moje interesovanje za ove sprave, jer možda sam trebala da se bavim atletikom, recimo, sada kada razmišljam o tome, ako sam već toliko vola da trčim. Možda neko treba mi kaže pa ide deti, ide pa treniraj atletiku. Ali da sam trenirala neki sport ozbiljno, ja vjerojatno ne bi bila pevačica, tako? Da, žalost, i onda bi me to odvelo u neku drugu stranu. Ali eto, posle toliko godina desilo se da moj hobi postane moj posao. I ono što je najbitnije u životu je da kako čovjek u stvari treba da odabere svoj posao, da gleda šta voli da radi u slobodno vreme. Da od svog hobija napravi biznis. Da voli to što radi. Jeste. E sad moramo da se vratimo na tatu, a pošto je bio profesionalni košarkaš, morala si da voliš igru pod obručima i da gledaš. Koje su neke generacije koje ti pamtiš? Šta je ono što je on tebi usadio? Pa ja moram da kažem da je moja soba cela bila izlepljena Denisom Rodmanom, mislim, verovali ili ne, i njegove patike i njegova kosa, čas zelena, čas žuta, zbog čega moj otac nije bio nešto prilično srećan, jer Denis Rodman nije nikad važio za ne znam kakvog košarkaša, više je važio za neku estetu u tom svetu sporta, ali ne znam, eto, ja sam bila fan, eto, njegov, da li sam ušte u životu bila nečiji fan, možda eto samo od Denisa Rodmana. Što mi je drago, znači, ja nisam, ne znam, bila nekog
kači postere pevačica, ne znam sada kako to ide, TikToker, YouTuber i tako dalje. Volala sam sportiste, je li tako? Koje bi još navela? Koje bi navela, da. Ko ti još pada na pamet iz nekog djetinjstva, mladosti? Pa, sećam se da u to vreme, znači, Saša Đorđević, Vanja Grbić, Batez, to, mislim, mi deca u školi smo gledali i pratili sva ta prvenstva i sve te utakmice i oni su nam bili idoli. Kako je izgledalo navijenje u Divac, vašoj kući? Divac, naravno. Divac, da. Kako je izgledalo navijenje u vašoj kući? Je li tada prenao tu neku energiju na tebe da se navija žustro? Pa jeste, kod nas u kući su se uvek gledale neke utakmice, zato što otac je to redovno pratio. Jedino fudbal nije uspeo da mi usadi, ne znam, nikakvu ljubav prema tome, ali bukvalno sve, znači sećam se pogotovo kada su olimpijske igre i kada treba olimpijada da počne, znači mi smo se bukvalno spremali za to danima i da gledamo to otvaranje i svakog dana da pratimo i kad se završi, ja ono bukvalno pa kad će ovo opet, pa kao za 4 godine i onda je to meni bilo onako baš tužno što to tek tada dolazi. Znači, volala sam zaista da gledam utakmice, ali najviše košarkaške i eto, kažem, olimpijski igre. Da li te je možda vodio na neke utakmice? Da li si uživo nekad pratila košarku ili samo preko TV-a? Bilo je dosta tih košarkaških utakmica kod nas u hali u Valjevu, tako da išla sam, vodio mi i gledala sam par nekih košarkaških utakmica. Ako se ne varam, nisi opredeljena za Zvezdu ili Partizan, ali pretpostavljam da pratiš reprezentaciju. Pa, naravno, da, hoću da kažem, eto, isto i otec, on je bio zvezdaš, navio je za Zvezdu, ali ja nisam, nemam to, valjda, kao žensko, znaš, više to kod muškaraca navijam za ovog ili za onog. I zaista ovo nije sada kao da ne bi podelila svoju publiku, mislim, na to me stvarno ni ne zanima, nego prosto nisam nikad stvarno osjećala ništa specijalno ni prema Zvezdi, ni prema Partizanu, niti protiv, niti za. Ali pretpostavljam da si dosta upoznala i zvezdaša i partizanovaca i mnogo sportista tokom tvoje karijere. Tokom nastupa najviše. Tokom nastupa, tako da. To sam i htjela da kažem. Oni sigurno vole da se vesele u svoje pesme. Da li neko ima koga bi izdvojila da je ostavio na tebe poseban utisak kao neka veličina ili prosto neko ko je onako zrači nekom energijom, ko ti je pozitivan, ko ti je poduševio? Pa nemam, nikoga ne bih istakla posebno, samo mogu da kažem da su se ti ljudi uvek lepo i kulturno ponašali u kafanama, bez obzira koliko je bilo sati, da su uvek bili galantni prema muzici i da su sportisti u stvari jako dobri gosti. I uz koju muziku, uz koju pesmu se najviše raduju? Uz narodnjake najviše, da. To zavisi da li je crno na belo ili ovo drugo. Zavisi kogde igra. E sad, pošto Arena, pored naravno svih sportova, ima i poseban kanal za borilačke veštine, sada sam se setila da si svojevremeno rekreativno trenirala i boks. Otkud tamo u boksu? Pa dobro, to su bile, mislim, ja sam bukvalno svašta prošla kroz svet fitnessa i između ostalog bili su tu neki treninzi kardio boksa. Ja sam gledala snimke i ti to jako lepo radiš. Mislim, pošto je moj Bojan je profesionalno trenirao i kickboks, pa me on tu malo pokušao malo da me uči kako to sve pravilno treba. Nisam nešto puno bila u tome, ali sam dotakla i taj segment, tako da znam nešto i o tome, ali ne bih sada mogla da pričam kao neki kickbokser, niti kao bokser nešto posebno, ali hoću da kažem da sam zaista kroz ne znam koliko godina treninga se dotakla od svakog sporta pomalo. Bojan, i ti zajedno trenirate, a deca? Je li ih usmeravate na sport već? Da, pa Ema, ona ima 5,5 godina i ona već ide na DIF u školicu sporta Sportikus. Tako da to još uvijek nije usmereno sportsko neko, da kažem, obrazovanje, ali je uopšteno i ima ona vremena kada će se opredeliti čime će se baviti. Ne mora ona po svaku cenu da bude sportista, ali će morati uvijek da ima fizičku aktivnost, nastojat ćemo na to.
E, a sada prelazimo na muziku, na tvoju, kako sam rekla, i najveću ljubav. Negde sam videla da si sa 17 godina počela da nastupaš i to sa prijateljem od sestrino, sa sestrinim prijateljem, tako nešto. I jeste, da. Pa pošto moja sestra išla na muzičku akademiju, to je bio njen drug iz odeljenja koji je svirao klavijaturu i koji jedno veče, kao ja nemam sa kime da peva, meni nema ko da peva, imate vi neku pevačicu, a pošto sam ja išla u tom momentu na 4 hora, znači i na crkveni, i na hor pri muzičkoj školi, i hor pri srednjoj školi, i ne znam koji su još sve bili horovi, kaže moja sestra, pa evo ona će, pošto sam ja tako uvek bila prodorna i slobodna, evo neka, kao ona sedne s tobom, nek nauči repertoar, ja kao ajde šta, nemam tremu, što nije mi to sramota, da probam malo da pevam. I to je tako krenulo. E, ali to i jeste moje pitanje. Da li je muzika pronašla tebe ili si pronašla muziku? Kako si, da li si u tom momentu rešila da želiš da budeš pevačica ili si to želela i pre toga? Pa s obzirom da sam se ja znači opredelila da upišem muzičku školu i jedno vreme sam kratko, ali sam svirala violinu, ali posle toga dugo sam nastavila da pohađam te horove. Znači da sam ja negde birala muziku, ali to uopšte nema veze sa ovim poslom i sa ovim pozivom. Znači moglo je vrlo lako da se desi da to veče kada sam ja uzela mikrofon i stala pred tu publiku da shvatim da to apsolutno nije za mene. Međutim, ja sam to doživjela toliko ozbiljno da je taj moment meni promenio sve u životu i ja sam počela se spremam ozbiljno za sve te nastupe, da šijem garderobe, da se ponašam u skladu sa tim, da mislim, to nije bilo lako jer je to bila srednja škola, druga godina srednje škole i ti nastupi su bili do 2-3 ujutru, a sutradan prva klupa jer sedala sam u prvoj klupi taj period života je bio naporan, ali je dosta govorio o tome koliko ja to želim, s obzirom da sam u jednom momentu ispremala prijemni ispit za fakultet i nastupala i bila redovna svim časom, znači ja nisam ništa propuštala u školi zbog toga, da jesam, roditelji bi verovatno i jeste, upalile bi se crvene lampice i tako dalje. Tako da mislim da sam u pravo vreme shvatila čime ću da se bavim. Eto, zato što sam od tada pa nadalje radila na tom. Ali da li si tada znala da ćeš biti jedna od najtraženijih naših pevačica? I da ćeš imati toliko popularnost i će te ljudi toliko voleti? Ja to nisam počela zbog toga da radim. Samo sam se dobro osjećala u tom segmentu svog života. A kasnije, tamo negde sa 18-19 godina, znači posle 2-3 godine, kada sam došla za Beograd i kada sam ovde počela da pevam po beogradskim klubovima, shvatila sam onda na koji nivo taj posao može da se popne i koliko je to sve mnogo drugačije ovde u Beogradu. I onda se javila ta želja da idem do kraja i da vidim da li ja mogu da napravim neki uspeh. I ako se ne varam, se kreće u neke 2008. Tako. 2008. izašao album, a znači već je krenulo da se sprema to sve 2006. Da li tu kreće neka velika popularnost, kako pamtiš taj period? I da li ima neka pesma do sada koja je tebi najdraža? Možda je kliše pitanje, ali... Pa, tri pesme su, da kažem, obeležile neke moje najbitnije etape karijerno, a to je Ženska roš, koja je prva izašla i gde je to moja neka lična karta, gde su svi u stvari tada i najviše čuli za Miju Borisavljević. Bez obzira što sam ja pre te pesme izdala ceo album za Grant, mislim da se tu ništa posebno nije dogodilo dok nije izašao Ženska roš 2009. godine. Onda sledeća prekretnica je Lepota balkanska, gde sam počela da flertujem sa tim pravcem, reperi i tako dalje. Znači, tu se malo menjao pravac već u muzici, počelo nešto da se događa na estradi. Meni se dogodio hit, znači i u tom segmentu sam uplivala i nastavila u tim vodama. I treća jedna isto velika i značajna pesma u mom životu je Priče po gradu. To je znači segment kada opet neka treća sfera, da kažem, u muzici, gde ja i tu, znači posle 15 godina se održavam, opstajem i u tom muzičkom svetu, a posebno mi je draga Priča po gradu, jer mi je taj ceo album radio moj Bojan i mi od tada imamo svoj muzički studio i drugačiji je, totalno drugačiji pristup muzici i sve.
A za sam kraj, morat ću da te vratim opet na sport, tačnije na kladionice. Da li si ikada odigrala tiket? E, pa mislim da ćeš sada morati, evo ja ću ti pomoći. Samo sekund, da vidimo. Soccer Bet je prijatelj naše emisije koji daruje humanitarni tiket ustanovi koju ti izabereš i ukoliko budemo precizne, ovaj iznos od 10.000 dinara se uvećava, pa kome želiš da pomogneš? Pa evo, pošto naš fitness se ovde nalazi u Maleškoj ulici, koja je bukvalno paralelna sa Zvečanskom, neka bude odmah ovde u komšiluk najbliže i najbrže da stigne. Mija, to će svakako njima značiti. Evo, ja ti uručujem tiket. Za sam kraj, pored toga što pozivamo ljude da dođu u Mija Body Space, da li imaš neki sportski ili životni moto da odjavimo emisiju? Od dobrog raspoloženja deli vas samo jedan trening. Mija Body Space. Mija, hvala ti, mi smo uživali sa tobom. Nadam se da je i tebi bilo lepo. A vama šta da kažem, ostanite uz moju arenu i narednog petka. Naš gost je ovako prognozirao.